Imamo ulicu, ali tako? Ovdje dve kuće, ali tako, Mika živi ovdje, ovdje živi Pera, ali tako? Ajde, stavimo ovdje M, ovdje Pera, ali tako? Rastojanje neko postoji, koje se, i to se traži u stvari. Znači ovo je neko x koje se traži odavde do ovdje. E, i sada zamislite da je Pera krenuo odavde, a Mika krenuo odavde. I ova ide brže i pokušava da ga stigne, jel' tako? E sad, vreme koji su se oni kretali je neko t. Znači, posle tog vremena Pera je došao recimo odavde i stiguo je recimo do ovde. Naprimer, Mika je nešto više prešao, ali nije ga stigao. Znači, on je recimo za to isto vreme stigao do ovde, jel' tako? Ostao je razmak, znači nije više razmak kao što je bio onaj na početku x, nego je nešto manji i to je neko d, jel' tako? Evo. Ono što vi primenjujete fiziku je za ono vreme t. Za to vreme t, šta se desilo? Pera je išao nekom brzinom i prešao je ovaj put, jel' tako? Dakle, kažem ovako, to je neko s za Peru, je li tako? I ako znamo njegovu brzinu, znači ako znamo v Pera koliko išao kojom brzinom, i znamo to vreme, je li tako? S je proizvod brzine i vremena, v puta t. Znači ovo ovde, ovaj put što je prešao Pera, možemo izračunati. Takođe, za isto to vreme, jer oni su isto vreme krenuli, isto vreme su se kretali. Mika je prešao odavde do ovde. Znači, kako bi, evo, S Mika, kako bi izračunali S M? Pa sada neka njegova brzina, V Mika, je li tako, koja je veća, vreme je isto, znači V puta T. Znači, znamo ovo rastojanje, Pera je prešao za ono vreme, kad su počeli da idu, odavde do ovde, je li tako, i stigao je ovu tačku ovde. A Mika je krenuo iz svoje kuće, išao je brže nego Pera i on je stigao, recimo, neki veći put je prešao. Ali ga nije sustigao, nego je ostalo između njih ovo rastojanje koje sam označio sa D. Kako vi rešavate zadatak? Pa samo izjednačite puteve, znači ono što vidite na slici. Znači ova dužina plus ova dužina, je li tako, isto je kao odavde do ovde plus odavde do ovde, je li tako? Znači, posmatram ovu dužinu od Mikine kuće do ove tačke ovde. Znači, mogu na dva načina da te dužine predstavim. Jedno je kao pređeni put Mike, je li tako, plus ovo D. Ajde, to ću odmah da napišem ovde. S, M. Znači, izjednačavam pređene puteve. Znači, pređeni put, ono što je Mika prešao, plus D, to vidim na slici, je li tako? Isto je kao šta? Ajmo sada da iskoristimo ovo Perino. Znači, isto je kao prvo rastojanje ovo x između dve kuće, ali tako? I plus, koliko je još preostalo odavde do ovde? Dakle, to je ono što je sada Pera. Sve ovo mogu da izračunam ili mi je dato. Znači, i SM, i D, i SP. Jedino što je znak pitanja, to je ono što se traži u zadatku, to je ovo x. Pa čemu x jednako odavde? Ajde da prebacimo nepoznatu, da ostavim s jedne strane, a da sve ostalo prebacim na drugu stranu. Sm plus d minus sp. Je li jasno ovo sad? Ovo je ono, kako ću da izračunam. Dakle, prvo, naravno, nov projekat. E, sad, samo nisam vidio kako da nazovemo, ajde, rastojanje, recimo. Između kuće, tako ću da nazovem.
raširim. Pogledat ćemo ovu formulu. Znači, da bi video koje mi promenljive sve trebaju. Dakle, x, sm, d, sp. Sm, pređeni put, jel tako ću da izračunam preko brzine i vremena. Znači, v, v, m i t. A sp takođe, v, v, p i t. Znači, te, te sve oznake ću da nanesem ovde kao realne brojeve, jel tako? Znači, stavit ću double. Pa ajde ovako, sp, pređeni put, pere, s, m je pređeni put mike, jel tako? Brzina pere, brzina mike. Zajedničko vreme kretanja i one fiksne dužine, d je ono na kraju razmak između njih, jel tako? Ono što, što još ne fali da ga on stigne. A x je razmak između kuća koje traži. Znači, to je prvi korak. E, sada vidimo, da bi ja napisao ovu formulu, ja moram da imam sm, d i sp. D će da unese korisnik, je li tako? To, to unosi korisnik. Međutim, sm i sp računski dobijam, kao brzina puta vreme. A vm, t i ovo vp unosi korisnik. Znači sm, to je kao ona baza što je bila, znači to je neki među podatak, ajde, koje neću na kraju da prikažem, samo mi treba da bi mogao da izračunam ovde x. Ali ajde prvo da unese korisnik, ono što treba da unese. Znači korisnik unosi brzine, mike i pere, vreme t i ovo d rastojanje. Dakle ovako, printf. Možemo samo da stavimo znakove pitanja. I red kojim ćemo da unosimo. Znači, brzina pere, zarez, brzina mike, vreme i rastojanje d. Jednako znak pitanja. I sad unosim sa scanf, tako. Znači, četiri puta ponavljam procenat LF, zato što četiri podatka unosim. Pa onda zarez, i sad idem za svaki podatak end ispred podatka. Znači, VP, stavit ću malo slovo, a veliko ovo, ovde ću da zamenim samo VP. Pa zarez vm, je li tako, zarez t, zarez d. To će korisnik da unese. Kad on to unese, prvo izračunavam s pređeni put mike i pređeni put pere, jer mi to posle treba u ovoj jednačini. Dakle, pišemo ovo, sm jednako vm puta t, S, sam stavio veliko slovo. Ajde, zamenit ću. S malo, neka bude pređeni put, a M veliko. S, P, ovako. Pa i ovde onda moram da se držim toga, ali tako. S, M je jednako brzina mike puta vreme, a S, P je brzina pere puta vreme. I sada kad imam sm i sp, mogu da napišem ovo. Da izračunam x koje se traži, ili tako? Sm plus d minus sp. Dakle, x jednako sm plus sp plus d, ili tako? Ne, sm plus d minus sp, izvinjavam. Znači, ovo minus sp. I izračunao sam ono što se tražilo u zadatku, sad samo ostaje, jel tako, da prikažem. Printf.
ovako ću da napišem rečenicu, zaključak. Znači, neću pisati x je jednako, jer niko ne zna šta je x. Nego odgovaram na ono što se tražilo u zadatku. Pitanje je glasilo koliko je rastojanje između njihovih kuća i odgovor će takav da bude. Znači, rastojanje između kuća i sad ide vrednost. E, tu gde ide vrednost, procenat tačka 2f. Sad jedinica, nisam, stavit ćemo metri, mislim da je sve u osnovnim jedinicama, znači metri u sekundi, sekundi i tako dalje. Zarez, ovde trebam da kažem na ovom mestu iz koje memorije iščitava, a to je x. Evo ga. Dobro. I sad mogu da pokrenem, tako. Odnosno, proverim prvo da li nemam neku grešku. Ovde sam zaboravio svuda da stavim ove end. Pa ćemo još jednom. Evo, nema grešaka. Mogu da pokrenem program. I sada, evo, vidite, brzina pere. Ajmo nešto realno. Ako je u metrima sekundi, a to su ljudi, jel tako? Koliko oni mogu da se kreću? Recimo, neka ide 2 metra u sekundi. Odnosno, pera ide sporije. Da, piše u zadatku 1 metar, mislim, u sekundi. To je što se tiče pere, a Mika neka ide 2 metra u sekundi. Vreme kretanja, 20 sekundi recimo. I neka ostane rastojanje između njih na kraju 10 metara. Evo, dobio sam da je rastojanje između kuća 30 metara.